Gde ste, dragi gurmani? Pozdrav gurmani, dobrodošao još jedan specijalni video. Šta danas snimamo? Danas smo došli u grad Nürnberg, u centar grada, da snimimo Božić, neki market. Tako je, ovde ima uvek da se jede neke kobasice, kolači, da se pije kuvano vino. Jel u svakom gradu ima ovo? Pa ja mislim da većina velikih gradova ima, ne znam za ova manja mesta, ali sigurno ima. Najverovatnije puno raznolikog sadržaja, noć je to okićeno, sadržaj za decu, mi se nadamo da ćemo se lepo provesti. Idemo da crpimo neku rakiju, vino i nešto da pojedemo, možda naletimo na neke naše zemljake. To bi bilo dobro da snimimo. Ajmo. Ljudi, kao što možete vidjeti, ovde je nenormalno velika gužva s obzirom da je ponedeljak i da je nekih, što ćemo mi reći, nema ni pola 3. Šta kažeš? Ljudi šetaju, jedu, istražuju, znači uživaju, piju vino, pivo. Ima svašta nešto da se vidi, evo možeš ovde zabeležiti, pazi ove figurice. Simbolično 250 €. Samom. Jako puno ukrasa, jako puno slatkiša, jako puno nekih ručno rađenih stvari. Tako da kome god treba nešto za novu godinu da okiti jelku neka dođe, ali neće jeftino da prođe. Sve je ručno rađeno, konjić tamo 40 €. Još da slomim nešto. Znači ručno rađeni ukrasi, ali malo je poskupo. Nije kao kod Kineza, što bi se reklo. Ja sam za, ako si ti za, da mi prvo nađemo kobasice da pojedemo. Pa, to bi bilo dobro, pošto smo već malo ogladneli. Kao što znaš, u Nürnbergu je ono 3 male Nürnberger Bratwurst u onoj... Pa da, u Zemički. U Zemički, mislim da bi to bilo najbolje da nađemo za početak. Može, idemo da nađemo po mogućstvu naše zemljake. Miloše, šta ćemo da jedemo? Pa znaš, ako ja bih pitao naših zemljaka šta bi on nama preporučio, koje kobasice ovde sve imate? Drei in Vekla. O, znači to su 3... Bekante, poznate nirberške kobasice. To, super. Malo kiselog kupusa. Može. Pa može, trebalo bi da ne bude suvo, što se kaže. Daj sam leticu. O, svaka čast. Miloše, ti isto. Ima li još nešto od priloga ili samo kiseli kupus? Kiseli kupus, to je gezunter. Može. Svaka čast. I pun vitamina C. Znači, gurmani, uvek možete naći naše ljude da se lakše sporazumete na ovakvim mestima. Tako je. Je li ima puno ljudi, dolaze često naši i to je ili slabo? Ima svijesta, ima naši. Svaka čast. Ajmo, da se sklonimo da ne pravimo gužvu. Ajde, sad ćemo tu da početi. To može. Ovde imaš da staviš senf i kečap. Ja ću staviti ti nešto. Pa stavit ćemo. A ja ću kečap. Ja ću malo senfa. Može da se vidi ovde, a? Ja sklanjam se. Gledaj. Ali što je najbitnije, nismo platili, to ćemo sada da uradimo. Šta smo dužni? Tačno 10 €, 2 porcije sa kiselim kupusom. Ovo sam jeo bez kupusa, ali sa kupusom još uvek nisam. Što se tiče cena, realno, šta je tvoje mišljenje? Pa malo su jače za ovako malu porciju. Da. Ali to je kao njihov božićni market, tako da hoće i oni da zarade. Da. Tezge sigurno koštaju puno para, ali je generalno malo i klepanje. Što se tiče kad ima kupusa unutra, mnogo je bolje, nije toliko suvo. Da. Znači, baš onako omekša ovu lepinjicu. Razblaži ga i taman tople kobasice, topao kupus. Koja je tvoja procena, koliko tu ima mesa? Nema puno. Znaš šta ima još? Pre neki dan sam jeo velika kobasica u ovako velikoj kifli. Ali loše što je tanka kobasica, kifla velika, malo više hleba jede. Znam, ispada je to. Pa da. Specijalitet. Može. A što nemam vlažne maramice, nema veze. Dobro je. Jeste, ima mnogo slatkiša i to mi se sviđa, morat ću nešto da jedem, ali ne znam šta. Gurmani, kao što vidite, sve od voća u čokoladi, znači banane, jagode, ne znam šta još ima ovde, ananas, sve od voća u čokoladi, to bi morali da probamo. Ajde, Ivani, mani slatkiša. Šta kažeš, kako ti se sviđa neke knjige, ima svega, bukvalno svega. Svega ima, vidiš ti, ovo je jako lepo za domaćice koje hoće da prave neko testo. Pa to su modlice, oklagije i tako. Vidiš ti to. Pogledajte koliko ukrasa, samo generalno malo su skuplje cene. Evo ova kućica ovde generalno 9 €. Deda Mraz 12 €. Ali sviđa mi se iskreno kao za sveće, baš lepo. Pa da, ovo su svećnjaci.
I gde me vodiš, Ivane, da idemo sada? Ajde sad da probamo i tu kobasicu što sam malo pre pomenuo, veliku. Može. Pratite. Pokušao sam da nagovorim drugara Ivana da jede ovo živo meso sa lukom, ali ipak nije hteo, tako da prelazimo sada na kobasice koje ćete vidjeti u sledećem kadrovima. Napokon smo dočekali ovu veliku kobasicu, a? Pa da, evo, to je ono što sam ti malo pre rekao, od pola metra ova kobasica sa lukom košta 7,5 eura. Brate, realno je klepanje. Pa jeste, brate, jeste. Ovo je presmešno, najobičnija viršla, brate, ali dobro, ljudi... Kečap i sem su džabe. Tako je, i nemojte gladni dolaziti ovde, bolje jedite kod kuće. Ima ljuta i ima ona koja nije ljuta. Brate, realno je viršla. Viršla. Evo, gledaj. Znači, šta da vam kažem, za te pare... Ne vredi. Ne vredi, znači... Jedino što, ajde da kažeš, može se najesti jer ima puno hleba. Kifla jeste sveža, ali ovaj deo dole ostane suv. Tako da realno nije to dobro raspoređeno. I za ovako najobičniju viršla kobasicu ne vredi 7,5 eura. Evo, tu je ekskurzija, viš, svi nosi, ne, kaj problem. To! Zaključak da ovo ne vredi. Pa kako je? Presmešno, presmešno, iskreno, sem ti okej, ali brat, 7,5 eura, realno, ajde da kažem, donere neka ta cifra, opet se koliko toliko možeš najesti. Da. Znaš, ono, za 7,5 eura imaš kilo belog mesa na akciji. Kako ti se svidela ona prva kobasica? Mnogo bolje ono. Mnogo bolje. I kupus mu dao onako... Mnogo lepši ukus. Evo, ovo treba da se proba. Ja ću da probam ovaj Lebkuchen. Ich nehme diese? Ja. Ich esse so. Okay. Kriege danas Bank. Damit 6 Euro. Okay. 6 euro, okej. Bravo. Čekaj. To samo kasa zvoni. Danke schön. Op. Znači punje nekim orasima, lešnicima. Sad ćemo. Ćeš probati polovinu? Pa ne znam, šta si uzeo? Ajde da probam. Preukusno. Jeste lijepo. I mnogo slatko. Znaš kako je ovo dobro? Sa čajem, brate. Malo mučiš u čaj, ono popusti. Medenjak sa čokoladom i... Šta je ovdje, bato moj? Palačinka. Vidiš. Nije loše. Ovaj moj crveni je ukus ovog kuvanog vina. To si uzao? Da vidimo kako to šmeka. Pa, nešto posebno se ne osjeti. Onaj je bio lepši. Jeste, ovaj je bolji. Lepša i čokolada. Ovo je, nije po mom nekom. Znači, jedan medenjak košta 3 eura sa različitim ukusima. Sad ko šta izabere. Evo pogledajte kako izgleda presek ovog medenjaka. Miloše, šta je ovo? Od čega su ovo? Pa kao što se vidi iz priloženog neke šljive, orasi, pojma nemam, uglavnom sve nešto od prirodnog materijala, ručno pravljeno. Evo ovdje mladenci, 25 evra. Znači, kad budeš rešio da se ženiš, kupujem ti mladenci. Može. Došli smo u deo gde se nalaze neki partnerski gradovi. Šta si ti vidio od gradova da kažeš s naših prostora? Vidio sam da je tu Skoplje i vidio sam da je tu Cetinje. Što se tiče Skoplje imamo neke ručne stare radove, neke čilime, džempere i slično. A tamo kod brata Crnogorca? Ja mislim da kod braće iz Crne Gore ima kuvana rakija, to bi mogli jednu da popijemo na brzinu. To bi bilo dobro, samo da se zadržimo na jednoj, ja? I onda da probamo i kuvano vino, zbog čega smo danas tu, pošto smo sa hranom uskoro završili. Ostanite uz video. Ma ne, mi ćemo ovde ovako da bude ovde Merry Christmas, sve da se vide odmah Nikšićko, Ožujsko, sve. Koliko smo dužni za ove dve rakijice? Izvolite ništa, Hals. Ovo je na račun kuće. Izvolite. To su naši ljudi. Živ bio. Uzdravlje, Bog nam dao zdravlja, a vi nazdravljate, ne? Prazno. A, Jelenko ima malo. Još malo. Znači, domaća šljiva, ali vruća.
Ćemo na X. U sred božićnog markta u Nimbergu. Ne, može ovo na X, ovo vrućeva. Inače, nismo rekli da ovo počinje, cijela ova manifestacija, prve nedelje Advenca i traje do Božića. Pa tako je, neke 4 nedelje pre Božića počne. Vidjeli ste otprilike šta ima, ima svega, jako lepa zabava, onako, hrana tu i tamo, Da, naših ljudi ima. Tako da ljudi, ako ste u mogućnosti, prošetajte malo, izađite, mada eto što se tiče guže uvek ima, nebitno da li je vikend ili radni dan, mislim da je vikendom haos, a? Pa ima guže, mislim da je ovo Nemcima prvenstveno baš najbitnija stvar, on pre Božića, ta euforija, priprema, ukrasi, jelo, nekako uvek živne grad, to pred Božić na ovakvim manifestacijama. Složio bih se sa mojim kolegom Ivanom, ova rakija jako je lepa i pitka i mislim da izuva. Baš je pitka, drago mi je da smo pronašli i naše ljude na ovom marketu. Ostanite do kraja, vidjet ćete šta još ima. Ivane, došli smo do vina. Pa da, moramo da probamo i kuvano vino. Depozit za čašu se plaća 5 eura, ukoliko vam se svidi možete je poneti, a ako je vratite vraćaju vam 5 eura, a vino je čini mi se 4,5 eura, tako da uzimamo. Mislim da je ova gospođa zna da priča naški, tako da ne samo da lupetamo gluposti. Misliš? Ja nisam teo da uzmem kuvano vino, jer bi malo ona rakija krenula da me radi, pa da ne bi ovdje počeo da se skidam i da glumim cirkus. Sačekat ću da Ivan popije. Lepo, a? Lepo vruće, evo kako izgleda ove godine čaša, ali na svakom ovom je drugačija, ima plave, bele, crvene, roze, žute, koja se kome svidi. Da sumiram utiske. Pa celokupni utisak jeste ok, zanimljiva, lepa priča, puna ljudi, dobra je atmosfera, što se mene tiče, hrana krš. Pazi, nismo probali generalno, na primjer, ono voće u čokoladi, što ima kod nas, vidjeli su. Nismo probali one grickalice neke, nismo sve probali, ali ne možemo sve da probamo. Dobro, veliki izbor, tako da verovatno ima i nekih lepših stvari, ali generalno što se tiče hrane, roštilja i to je slabo. Nije kao kod nas na vašaru, kad se baci to na roštilj. Kad bude pljeka, pa ono. Tako da to bi bilo to, pratite nas i u narednim epizodama. I obavezno posjetite u vašem gradu ovaj divni božićni market. Živeli!